Hoće neko drugi 2 po 2. Ja i Sale. Ne. Srkši frizer. Ko će protiv mene? Ne. Ja i Sale su po 2 po 2. Ajde. Može, evo Verčo. Ovo će da bude značka kategorija. Ko će da snima? Lester ovaj. Kako je ovo furija? Stiže Murija, nastaje racija. Pazi, moraš paziš, 2 linije. Ne, kažeš nešto i onda se to rimuje sa nečim. I to je to. Tu staješ. Znači 2 linije, nije fora ono da nisu beli. Ja navijam za Weba, nadam se da je to okej. Čekaj, ajmo, snimanje. Oho! Sorry ga, molim te. Sad će Web da gusare klasično. Fuck yeah, dovoljno je lako što se svezam sa ovim. Kaže idemo 2 linije, a on ne zna da broji. Ali brate ti si toliko sitan, a misliš da si mnogo bitan. Možda i ubijaš i dosadan ljudima, plus što ti se slaže kosa sa zubima. Ali nemoj tu brate da stranaš, posle ćeš jeftini parizer, kući da ždereš. Moj ne previše kenjaš, izgledaš ko da ti je Eminem Keva. Jeste brate Keva, nastaje džema. Eminem se sada u meni sprema, brate. Ti misliš da si gangsta kao 50 Cent, ti imaš slepog miša, te brat, ti si slep. Brate, 10. godine slušam rap i vjerujem da moj život nije bio lep, yeah. Ti si bre ovdje pička, ti si jebeni frizer, ma ko te šiša. Grad svog priznaja, ima da živi, ma ti ćeš da plaćaš kurve, to onda se ne divim, ne krivim. Ti si iskren sada, ti si iz frizeraja, za to skupljaš pare da platiš da grizeš jaja. A daj ne seri, ima da se opet neka izjevi, brate. Tripluješ da si cool, ali ne možeš biti cool kad rimuješ kao gru. Neće niko, ti da ti plati, nijedna riba neće dati. Sada brate vidi, ne primaš signali ako su ti uši sateliti. Kako da ti nisi kategorija, ali veruj mi ti si već postao istorija. Sranje nije jebeno, jel ti to majice si obučen u pepel? Brate, ja sam Superman, hoćeš da ti ga sada metnem? Odgovor je ne. I plus, brate, to je mnogo bilo gej. Malo, brate, gej je okej, ali neću da priznaš, jer to nije fair, brate. Jebote, jesi ti upravo rekao da je gej okej? Ovo je nova generacija, ti ne shvataš, nisi civilizacija. Ti si kao Severina, vidim da te već Borimava sad hvata depresija. A ja se pitam da li izgledaš kao Jay, ili si možda unutra gej, brate. Mislim da je fake to sve i sad će sljedeće kaže da je Jay okej. Aj sti grudi mi bolji reper od tebe i verujem da pušim travu da se loše jebe, brate. To je bilo korisno od tebe, jeste možda on bolji od mene, a ja sam bolji od tebe. Ajde pa te pričaš o nekim pištoljima, a tu se nalaziš sa droljama. Očigledno treba ti paš, vrhunac tvog života je da te pregazi pas. Ao, brate, izgledaš kao neki, nije ti veliki. Uskoro ćete saznati sve, njegova jedina cura je Ramka ko Plazma TV. Ovo koje sam ja jebao ne bi ni znao, brate, za to sve bi ti veruj dao. Očigledno ne shvataš ti, ne znam koji si ti jebao, očito ne znaš ni ti. Ja sam jebao manekenske tipove i nisam imao kao ti takve tripove. Bravo. Sam mi se pripišao.